Ja hoću da kažem da nas čeka bogata građevinska sezona. Mnogi građevinski radovi su već u toku. Evo, jedan od takvih radova i obilazimo, ali se radi i u ulici Stevana Sremca, gde se parking prostor uređuje, i ulici Gavrilo Principa, gde se uređuje ulica i vodovodna mreža. Radi se kanalizaciona mreža u selu Veliko Selo. Već je završena zamena vodovodne mreže i asfalt novi u selu Veliki Suvodol. Uskoro ćemo sledeće nedelje zajedno sa vama otvoriti novo gradilište, a to je uvođenje kanalizacione mreže za ceo Berilovac. To će biti možda najznačajnija investicija ove godine, mada ni jedna investicija za ljude koji žive u tom području nije malo. Kao što ste sami primetili, ovde je velika investicija u ulici Save Kovačevića. Pored toga što će se proširiti značajno kolovoz, uredit će se i pešačke straže staze ka Keju, gde će ovde dosta i parking mesta sa obe strane ulice. Uradit ćemo ovde jedan modern kružni tok i na taj način ćemo zaista zaokružiti ovde ovaj kompleks iz uređenja Keja, otvorena kupolična, otvoreno kupolište, mnogo parking prostora, zelenilo. Ali ovde nije sve, ovde ćemo u ovom naselju raditi dve male, ali značajne ulice, ulica 8. septembar i ulica 46. divizije. Tamo ćemo raditi i obnovu kanalizacione mreže, jer tu postoje neki tehnički problemi. To je dosta zahtevan posao, to će biti tokom leta. Radit ćemo na teritoriji cele opštine, i u selima, i u gradu. Radi se i ovih dana, evo, zaboravio sam to, dve ulice, ulica Crni Vrh i ulica Prote Matije, gde se menja vodovodna mreža, zatim će tamo biti novi asfalt. Dakle, radit ćemo na celoj opštini u ono što želimo, u skladu sa našim sloganom, asfalt na svake kuće.